Dakle, prvi put sada je to, taj američki kontingent stalan i to ne bi bilo, ajde, toliko iznenađujući imajući u vidu istoriju bilateralnih odnosa Tajvana i SAD-a, da to nisu u pitanju zelene beretke. To moramo staviti u neki širi kontekst posmatrano. Ako hoćeš, postoji jedna teorija još tamo iz 50. godina koja možda nije toliko imala fokus na Kini koliko na tadašnjem Sovjetskom savezu, ali svako i Kina bila jedan od igrača. U poslednje vreme naročito je Kina došla u fokus kao ključni igrač. To je ova strategija, sad kako bi to preveli, kao strategija recimo prvog lanca ostrva, First Chain Islands recimo. Dobar dan i dobrodošli u Miloše 28. jubilarnu. Da, imamo ovo, znaš, dobrodošli u, pa onda kao Miloše, pa da, dobro, to nam je već postala nesvesna neka praksa. Nešto si mi čudan iz ovog ugla sada kad te ponovno gledam preko puta, to. Dobro, da, čim smo u ovom formatu i rasporedu, to znači da ovu epizodu radimo ti i ja bez gosta, dosta je vezali smo bili, imali smo tri gosta, ali tako, u proteklim epizodama, tako da ćemo malo sad napraviti, mislim, samo ćemo zapravo ovu raditi ti i ja, ali već u narednoj ćemo imati gosta, pa ćemo onda vidjeti. Trebalo bi, nećemo ništa sada da otkrivamo. To su neki planovi, ali eto, tako da negde i dalje imamo taj format onako kako smo krenuli, pa smo onda imali malo goste, pa se vraćamo na naše standarde, onda ćemo tako da miksujemo, jer smo negde već i najavili gledalcima da prosto nećemo svaku epizodu za redom imati gosta, već ćemo malo šarati, da bi mogli mi malo da nešto kažemo, ali tako? Kaži mi, evo sad, već je tri epizode, što ti kažeš, su prošle sa gostima. Da te pitam, nismo bukvalno imali prilike da popričamo ranije o tome kakvi su tvoji utisci sad, kako smo imali, stvarno smo imali sjajne ljude da pričaju sjajne stvari, sjajne priče. Kakvi su tvoji utisci sada s ovim gostovanjima? Meni je sjajno, prvo što ti znaš da smo imali onaj problem da kako da se uklopimo u tom formatu i za tebe i za mene ova strana mikrofona i kamere je bila nešto drugačija u odnosu na ono što mi inače radimo i ovaj naš razgovor, tako da s te strane mi je bilo vrlo interesantno. Sa druge strane, mislim da je i komentari zapravo gledalaca govore da je to što smo radili u proteklom periodu bilo zanimljivo. Meni je zaista bilo zanimljivo. Imali smo goste koji su i tekako imali šta da kažu i vidim da je to prepoznato opet i od strane gledalaca ili pratilaca, kako se to već na YouTube zove. I sa druge strane, mislim da zapravo smo čak i neke stvari koje možda nisu toliko bile niti poznate u javnosti. Vidim da su se vrlo često ljudi hvatali za te neke detalje koje nisu imali prilike da čuju javnosti. I ako je do toga, onda mislim da nam je to zapravo i najbolje možda recept i preporuka kako da nastavimo i u buduće kada budemo imali goste. Vidim da se već pojavljuju neke preporuke otprilike, javljaju se neki ljudi, hteli bi oni da budu gosti, što opet znači da prepoznaju negde ovo što mi radimo i da to i tekako ima smisla. A opet sa druge strane, čini mi se da ti se možeš složiti sa mnom ili ne, ali mislim da je potvrda i to da smo došli već na 15.000 pratilaca kao kanal, što je iz perspektive, boga mi, ne tako davne, prošle godine nije to baš tako, pa sećam se kad smo još razmišljali, pa kao kad dođemo do 10.000, pa će to da bude, sad smo već na 15 i idemo dalje, tako da, eto, rastemo polako. Ako hoćeš, evo, interesuje mene da čujem tvoj komentar, ali ako hoćeš negde, i time ću da završim neki, kako bih to nazvao, neki taj moj onako, sa te privatne linije, ali tako neki osjećaj i neko iskustvo, dosta ljudi mi se javlja na ovim društvenim mrežama, na Instagramu i do. E sad, ja to, znaš da ja to ne koristim toliko često, pa nekad kasno vidim, nekad govorim posle mjeseca ili dva, ali vidim da se dosta ljudi javlja, hvale taj naš rad, tako da mislim da to sve ide jednom dobrom putanjom. Ostaje mi ono što je ne mogu svi da budu, znaš, zadovoljni, ostaje mi taj neki, neću da kažem gore kukus, hteo sam to, ali ne mislim, ne u tom smislu. Dakle, nekada kada neko sredstvo, naročito kada smo ti i ja razgovarali, pa neko sredstvo kada pričamo o njemu, onda bude, znaš, kaže, pa čekaj, trebalo je tu detaljnije da se priča pa levo pa desno. I ja se slažem
iz perspektive da je naša publika usko stručna publika koje se obraćamo, pa da sad pričamo mi o frekvencijama, koliko megaherca, kiloherca, gigaherca i već kojih mernih jedinica ili nečega drugog, međutim ovo gledaju i ajde žargonski ću da kažem, ovaj format je tako opušteni, kažem, gledaju i klinci, gledaju i stare ljudi, gledaju profesionalci, i onda prosto znaš, moraš da nađeš negde tu neku, nekad neke stvari da banalizuješ, nekad neke stvari što će za 1, 2, 3 ili 5% ljudi možda delovati kao površno, znaš, ali ti zapravo gro ljudi prvi put čuje neke stvari, prvi put čuje neke informacije i uopšte ne želi sebe da opterećuje sada dodatno ovaj, nekim načinom funkcionisanja, tako da eto, to je to jedina, ako hoćeš iz ove perspektive, ovaj, mislim da toga do duše nismo imali nešto mnogo kada je u pitanju, kada su u pitanju naši gosti. Mada i tu bilo nekih komentara zašto nije rekao ovo ili bilo nekih slaganja ili neslaganja, ali čini mi se da je zapravo sve prošlo jako dobro i kažem ti, eto, možda je najbolje ovaj, govori u prilog tome što kanal i dalje raste da radimo dobre stvari. Sad ne znam, to je, ovaj, da li se pa, ti slažeš kako, sa mnom ili... Slažem se sa svime što si rekao, stvarno, i sećaš se svaki put kad smo završavali svaku od epizoda sa gostom, da smo stvarno baš bili prepuni sjajnih utisaka i posle ono dok ostanemo sa gostima da malo popričamo i pre emisije, kad malo pričamo još opuštenije nego kada su kamere upaljene. Ja bih bukvalno, da se ne ponavljam s ovim što si ti rekao, samo bih rekao da je stvarno privilegija, ajde, ovo je naš jedan veoma mali projekat, dakle jedan od projekata televizije Front, jedan od tvojih, jedan od mojih projekata, ali stvarno mislim da nam je baš privilegija, baš mislim da smo počastvani što relativno lako možemo da dođemo do sjajnih ljudi koji će doći, ja se nadam rado uvek, da nam stvarno neke sjajne stvari da nam skrenu pažnju, pogotovo na događaje 98. 99. po obzirom da nam se bliži veoma značajna godišnjica, da ispričaju neke priče koje je veoma važno, da ti ja smo bili savremenici iako klinci, ali da ispričaju te neke događaje koje je važno nove generacije da čuju. I meni sad odmah dolazi, naravno, sva tri gosta, ali posebno bih istakao mitine priče. Mitu pretpostavio sam, da. Znači, mitine priče, i gledao sam kad sam pravio i rilove neke za našu televiziju i sve. Danas smo se videli, Mita i ja, Mita je jako zadovoljan, to moram da ti kažem. Nismo imali prilike pričati, pozdrav za Mitu, ponovo. Pozdrav, Mito, hvala ti na svemu. Ali Mita je stvarno, i on je zadovoljan, i vidim da su ljudi koji su gledali, njegovi drugari, prijatelji, da su oni takođe zadovoljni, tako da, znaš, Mita je bio kao da to ispadne korektno prema nama, jer ipak smo drugari, ali opet sa druge strane, ja kažem njemu, meni je bilo bitno da se ti osjećaš tako prosto je, kao naš drug, tako prijatelj, tako da, super, to i nisam uopšte sumnjao da je stvarno, to... Stvarno, bilo je, znači, baš sjajno, što ali, se kažem. Ali da, sve tri epizode su super. Da. Hoćemo mi da krenemo ajmo malo danas. Ajmo mi polako ono naše. Pošto nismo pominjali odbranu prošli put, dakle, i dalje 100 dinara na trafikama, jednomesečno izlazi, ko hoće da kupi, sad ovo nije reklama, dakle, da ne misle ljudi iz, i ovi koji gledaju ovi sistema da ih reklamiramo, ne reklamiramo. Dakle, u martovskom broju odbrane dosta nekih lepih jubileja, rekao bih. Otuda i pored ovog pregleda o aktivnostima i dešavanjima u resornom ministarstvu i Vojsci Srbije, dakle, sa time počinje martovsko izdanje, kao i generalno svaki mesečni pregled. Imamo intervju sa generalmajorom, odnosno direktorom vojno-obaveštene agencije, generalmajorom Zoranom Stojkovićem, pod nazivom Patriotizam, tradicija i ponos. Zašto ovaj razgovor ili intervju, kako hoćete? Pa iz razloga što je vojno-obaveštena agencija proslavila 140 godina postojanja, dakle, tamo negde od 1884. godine. Jedan vrlo interesantan osvrt, rekao bih, meni prilično onako zanimljiv. Imamo tako jake da, reči i u naslovu, pa i u naslovu, govoru. Slažem se. Što se tiče sistema, sada imamo tu od 333. inženjerijskog bataljona, 3. bataljona vojne policije, pričalo se i o rečnoj flotili, Arsenal, ja sam opet pisao nešto za Arsenal, dotakao sam se na naše trijade japanske o koje smo govorili. Školstvo, tradicija, događaj, standard, prosto, dakle, ima mnogo toga u ovom broju, međutim, ja bih posebno skrenuo pažnju kada je martovsko izdanje odbrane u pitanju, pošto sam rekao da ima dosta jubileja, dakle, jedan je 140 godina vojno-obaveštene agencije, međutim, drugi specijalni prilog, a to je 180 godina vojno-medicinske akademije, dakle, našeg vojnog zdravstva, i otuda u specijalnom prilogu ovako jedan opširni tekst posvećen našem VMA, odnosno našem zdravstvu, generalno vojnom zdravstvu, tako da, eto, koga interesuje može da
da i o tome nešto više pročita u odbrani i to bi bilo to što se tiče odbrane, a u ovom mesecu nam još ostaje i dan Vojne akademije, budući da se ovo emituje u nedelju, dakle u ponedeljak 18. mart, dan Vojne akademije. Čestitamo pukovniku Blagojeviću, načelniku Vojne akademije, svim kadetima Vojne akademije i zaposlenima, čestitamo njihov dan. Inspektorat odbrane takođe, sada je već njihov dan prošao, ali to je ono što je, da kažem, ovih dana bilo u fokusu. I eto, toliko od Marta. Ti si pomenuo tokom tvojeg ovog uvodnog izlaganja tu godišnicu, 24. mart, početak NATO agresije i bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Jedna traumatična tragedija, ako mogu da iskoristim taj termin, ali svakako traumatično sećanje, sa jedne strane na stradale u agresiji, sa druge strane na sve one podvige koje je tadašnje vojske Jugoslavije izvojevala na terenu, naročito pripadnici vojske koji su bili na teritoriji Kosova i Metohije, jer nisu imali problema samo sa NATO-om od ozgo, već i sa teroristima od ozdo, što bi se reklo, i različitim grupacijama, i po svemu sudeći od regularne albanske armije i svih ostalih koji su učestvovali. Tako da bit će prilike da o tome pričamo i radit ćemo, bar kako stvari stoje sad, neku vrstu neće biti specijal, ali ta epizoda bi trebalo da bude malo drugačija. Jeste. Od ostalih, ja sam baš na tu ideju došao i onda kad sam predložio ljudima na televiziji da bi prosto bilo red da se ta epizoda malo drugačije prosto obeleži ili sa nekim posebno interesantnim gostom, ipak je to datum koji ne smemo i ne bi trebao da zaboravimo. Absolutno. Nikad. Tako je. Strašno je to što smo tih 78 dana pregrmeli, ali smo uspeli. Da li smo izašli jači ili ne za neko sećanje, jesmo sigurno, ali kad god je sukob, ne možeš da izađeš bez gubitaka, nažalost i mi smo ih imali i to je tako, ali tu smo da pričamo, pa eto, ide nam taj 24. i to je bilo to što se tiče godišnjica u ovom mesecu. Dok ne dođe sledeća epizoda i dok ne budemo pričali o početku bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, Miloše, ti će još pre toga da nam pričaš nešto o još jednoj aktuelnoj temi. Da, bilo je par aktuelnosti umeđu vremenu kako smo imali goste i sve. Da. Pa ajde, počet ćemo od nekih zajedničkih tema. Ja sam izvukao par nekih vesti koje se nadam da će našim gledalcima biti interesant, zato što su s jedne strane aktualne, s druge strane ti i ja i takako ne samo da možemo da ih prepričamo, što se kaže, to može svako, nego i da damo neko svoje mišljenje, neki svoj komentar na to. Ono što je meni privuklo pažnju i jedva čekam da čujem i tvoje mišljenje, jeste intenziviranje vojne, ja bih rekao isto i vojno-tehničke saradnje između SAD-a i Tajvana, taj legalni pravni okvir, kako to Ameri vole i pravnici naravno vole da kažu, ove saradnje o kojoj ću konkretno sada pričam, počeo je još 23. godine, dakle prethodne godine, tim takozvanim zakonom o nacionalnoj odbrani, ako sam ga dobro preveo na srpski jezik, koji podrazumeva sad ovo je veoma značajan moment, uspostavljanje stalne ispostave, stalnog prisustva američkih vojnika na Tajvanu, tačnije na ova dva jedna ostrava, nisam mogao da zapamtim iskreno koja su dva ostrava u pitanju, ali su isturena ostrava, one su otprilike do kineskog kopna, možda nekih 6 milja, što mu dođe negde oko 10 kilometara, onako grubo preračun. Skoro pa na puškometu. Tako je. I još jedna interesantna činjenica u vezi sa svim mojim, dakle, prvi put sada taj američki kontingent stalan i to ne bi bilo, toliko iznenađujući imajući u vidu istoriju bilateralnih odnosa Tajvana i SAD-a, da to nisu u pitanju zelene beretke. Pričali smo o njima. Tako je. Pominjali smo ih više puta. E sad, po ovom zakonu i po određenim drugim aktima kojima sad ne bih smarao gledaoce, predviđeno je nekoliko tih aspekata tog trajnog prisustva. Najveći fokus je na obuci. Ali ono što je interesantno je, sad to možemo da prokomentarišemo naravno, što je navedeno da ti pripadnici te prve grupe
prve njihove borbene grupe neće učestvovati direktno, nego će samo biti kao ono kao training observers, odnosno kao posmatrači. Mada, ajde da se što se kaže, ne lažemo, ako je neko stalno tamo, nije baš da će samo da posmatri, da viče ovo je dobro, ovo nije. Ali bilo kako bilo, mislim da nećemo da pogrešimo ako kažemo da će sada pripadnici zelenih beretki da stalno pomažu obuku tajvanskih specijalnih snaga i oni su raspoređeni ovim ostrovima u tim njihovim amfibijskim centrima za obuku, što bi dalje moglo da znači da će verovatno izvoditi pomorsku obuku, odnosno kopnenu obuku, vrlo verovatno i mešavine, dakle, neke obuke izvođenja dejstava iz vazduha. I još mi jedan tu aspekt privukao baš pažnju, to su malo detaljnije naveli, tiče se onih američkih mikrodronova Black Hornet Nano. Dakle, to je... Oni što iz šake... Tako je, bukvalno, to si lepo rekao. Dakle, bukvalno, gledalci, ako budu pretraživali intervideće, znači, u šaku može da stane. Težine je 33 grama, ono, autonomija leta, sad, ja ne volim tu reč, autonomija leta, odnosno mogućnost leta je neki 25 minuta, otprilike. I vrhunska stvarčica, vrhunska spravica, što se kaže za izviđanje ili za osmatranje, ali naravno za izviđanje, tako da će zelene beretke intenzivnije sprovoditi obuku sa svojim kolegama sa ostrava i u upotrebi ovih mikrodronova. Inače, američka vojska ove dronove počela, ako se ne varam, negde već od 2018. Da dobije. Da, već su one upotrebi, tako. Da ima jedno 5-6 godina, si, tako je. I baš bih volio, iskreno ti kažem, nešto slično sam viđao do duše od naših prijatelja iz Kine. Jedan sličan koncept na sajmu Partner je bio. Isto je naravno u pitanju mikro varijanta, tako da baš bih volio da vidim Black Hornet onako uživo, da ga vidim u letu i da vidim pogotovo kakav kvalitet videa i slike daje. U tom segmentu izviđanja ili obaveštenog prikupljanja podataka sa, eto kažem, uslovom nekog bojišta, kad govorimo o tom segmentu, dakle, iz vazduha, ti sad ideš ka toj nekoj krajnjoj granici da ćeš maltene samo na dnevno-noćnu kameru, odnosno taj mali sklop, samo nakačiti krila i to je to. Leti, dakle, doslovno se dolazi i ovaj Hornet o kome si ti pričao, kako mu prevod Horneta dođe kao neki stršljen, otprilike, ili tako nekako. Crni stršljen. Dakle, crni stršljen, da, sad sa Black Horneta koji već svega par inča dužine, bukvalno se ide ka tome da će samo taj mali optoelektronski sklop, dakle, za komunikaciju sa operaterom i sa dnevno-noćnom kamerom i krilcima biti tako, zapravo suština za taj segment o kojem pričamo. Da. Sad, šta mene interesuje ovde? Ajde, značajan je naravno moment što je sad prvi put se uspostavlja, dakle, stalno prisustvo američkih snaga. Ja bih volio tebe da čujem, i onako možemo to da stavimo i u širi kontekst, da. I Filipini, uopšte taj region, šta bi to moglo da nam znači za taj geostrategijski pristup i SAD-a, ali i Tajvana? Pa pazi, to moramo staviti u neki širi kontekst posmatrano. Ako hoćeš, postoji jedna teorija još tamo iz 50. godina koja možda nije toliko imala fokus na Kini koliko na tadašnjem Sovjetskom savezu, ali svako i Kina bila jedan od igrača, a kasnije padom Sovjetskog saveza, odnosno u poslednje vreme naročito je Kina došla u fokus kao ključni igrač. To je ova strategija, sad kako bi to preveli kao strategija, recimo, prvog lanca ostrva, First Chain Islands, recimo, mada postoji strategija drugog lanca i trećeg, pa postoji novije strategije četvrtog i petog koji se ne odnose toliko na Pacifik, već na Indijski okean, dakle, pre svega ovaj potez ka Indiji, ali bilo kako bilo, taj prvi lanac, to strategija tog prvog lanca, ne bih pričao sada o konkretnoj Forsterovoj strategiji, koga interesuje iz 51. godine, neka ukuca može da pogleda, prosto to su stvari koje se čitaju, jel? Ali ona negde počinje od Senkaku ostrva, odnosno još gore, ako hoćeš, zapravo njen početak je, ako bi išli po pravilu, su Kurilska ostrva, dakle, spor zapravo Japana i Rusije. Rusije, boga mi, pa onda preko Japana i Senkaku ostrva, spora Japana i Kine, dalje preko Tajvana, sve zaključno sa Filipinima i Brunejima, dakle, taj jedan pojas, kroz koji, naročito ako se fokusiramo na ovaj segment, da budemo politički korektni, što bi se reklo, iz perspektive Kine, Južno-Kineskog mora,
a iz perspektive Filipina, zapadnog Filipinskog mora, dakle taj jedan segment kroz koji, odnosno taj deo sveta kroz koji prema nekim procenama prolazi oko 1/3 ukupne svjetske trgovine. Trgovine morem, tako je. E sad pazi, to ti je jedan moment, dakle mora ko kontroliše taj koridor, kontroliše i protok roba. Vazda. Tako je. A i oto da imaš, kad si pomenuo Amerikanci, oni imaju nisu to programi, ali ajde da kažemo pomorske aktivnosti, nisu vežbe, ne mogu da ih nazovem vežbama, ima i vežbi, ali nisu vežbe. To su aktivnosti američke ratne mornarice sa, recimo, mornaricama okolnih zemalja ili nekada samo Amerikanci, a to je zaštita, jel tako, kako oni kažu, nesmetane, neometane plovidbe kroz ovaj koridor. Dakle, sa jedne strane, jako značajno i važno, pazi, kad je trećina globalne trgovine prolazi tuda, to prosto mora da radi. Što bi evo vidimo sad u Crvenom moru, malo pa se nešto desi, naprimer, cijela trgovina osjeti. A cijela, to je samo trgovina. Jedan segment, pa ću da se vratim na ovo sa Tajvanom. Drugi segment je zapravo što tu, u tom delu sveta, mnogi će reći imaju jako veliki potencijal po pitanju ribe zbog lova ribe i tako dalje, i to jeste tačno, međutim, mislim da mnogo više pažnje zaokuplja to što je po svim istraživanjima i proračunima ovo područje itekako bogato naftom i prirodnim gasom. I to je zapravo, dakle, ti resursi su suština zašto sad svako pokušava tu da prosto se nađe i pozicionira. E sad, u središtu tog, kako ga strategija definiše, ajde, uslovno rečeno, tog prvog lanca, ali tako, je zapravo niko drugi do Tajvan koji si ti pomenuo. I sad, komplikacija sledeća glasi ovako, Amerikanci imaju u principu obavezu po zaključenim dokumentima da brane Tajvan. Akto odbrani, tako je, jeste. Mada iskren da budem, sa druge strane, Amerikanci imaju i sa Kinezima još, što bi se reklo, iz 20. veka sklopljen dogovor da neće priznavati nikad zvanično Tajvan. E sad, neko će tu da kaže, pa dobro, ali Nancy Pelosi, jel tako, sleteo na Tajvan i tako dalje. Jeste, sve to stoje, ali prosto papirološki su stvari poređene tako kako jesu. Filipini sa jedne strane poštuju politiku, poštuju politiku jedne Kine, dakle, jel tako, ne gledaju na Tajvan kao posebnu državu, ali opet sa druge strane predstavljaju sada strateškog partnera Amerikancima u tom delu sveta. Još jedna luka se sada gradi za civilne potrebe, ajde to tako da nazovem, ali jasno je, mislim, čim imaš luku sa dobrom infrastrukturom, ako zatreba, može tu i neki drugi, možda ne može, ili možda neće biti nosač aviona, ali neki drugi brod za logistiku može da se prihvati, što bi se reklo. Interesantno, od 4 luke koje su, da kažemo, u tom zajedničkom nekom projektu ili programu sa Amerikancima, 3 luke su okrenute ka Tajvanu u tom severnom potezu kada pričamo o Filipinima, a samo jedna ovamo ka, da kažemo, na ovom južnom delu. Postoje indicije da će još 2 dodatno luke da se izgrade. Sad, ajde, vidjet ćemo šta i kako, jer kod Filipina je to interesantno kako im je politika, otprilike tako su oni, prethodni predsednik je više gledao ka Kini i nekako se trudio da uspostavi tu neku tešnju saradnju sa Kinom. Sada novi predsednik, odnosno od juna 2022. čini mi se, da je sada stupio na dužnost. On je nekako okrenut, Marcos Junior je više okrenut ka Amerikancima i otuda sada se, jel tako, unapređuje ta saradnja sa Sjedinjenim Američkim Državama. I kad su u pitanju te vojne vežbe, vidiš šta mi je pao na pamet, oni su protekla 4 meseca, ili ako hoćeš, za manje od 3 meseca imali 3 vojne vežbe pomorske. Znači, ili u protekle 4 meseca, eto, 3 vežbe, imali su jednu u decembru, jednu u februaru, jednu u decembru, jednu u januaru, jednu u početkom februara, čini mi se tako nešto, ili kraj novembra, početkom decembra, bila prva, ali potpuno je to nebitno za ovu priču koja se, dakle, jedan vrlo onako gust, što bi se reklo, raspored vojnih vežbi između Filipina i Amerikanaca, neočekivano, dakle, u odnosu na neke ranije periode, a i vežbe, evo sada gledamo ovo, sve intenzivnije saradnja i sa Južnom Korejom i vežbe američke mornarice i južnokorejske, dakle, prosto dešava se u tom delu sveta svašta nešto. I ono što je interesantno jeste da i ja sad
Ne mogu da se setim da li je to iz 2023. ili, dakle, od prošle godine ili možda malo ranije, nije ni bitno. I Filipini imaju sa Tajvanom potpisan sporazum o, koliko je meni poznato, ali mislim da ne grešim, obavezi da brane Tajvan. Sad, kažem, možda nisam baš možda grešan, ali čini mi se da postoji, jer sa novim predsednikom je došlo i do unapređenja odnosa i sa Tajvanom, iako, kažem, oni formalno, pravno i dalje, ali tako ne posmatraju Kinu, odnosno poštuju tu politiku jedne Kine, mada je došlo isto tako do unapređenja odnosa sa intenziviranja odnosa i sa Japanom i sa Južnom Korejom. I to sad, kad bi stavio jedan onako najširi mogući kontekst, paziti sad do čega dolaziš. Ovo je situaciju da vidi. Imaš prvo format NATO plus, dakle, to ti je ono što bi mnogi rekli Indo-Pacifički NATO, odnosno NATO, jel tako, plus Južna Koreja, Japan, Australija, Novi Zeland i ovamo Izrael, i postoje ta nastojanja da se Indija uvuče u taj program, pa Indici čas se čini da hoće, čas se čini da neće. Pa oni vešto kalkulišu, jeste. Oni sarađuju sa jednima i sa drugim, i sa Rusima i sa Amerikancima, i za sad tu balansirali, mogu i nošenje se najmnogo ljudi na su zemlja, tako da jeste. Postoje i oni programe kao što je Kval, kao što je, odnosno, inicijative ili kako savez, ako hoćeš, pa onda recimo i AUKUS, dakle, mislim sad u jednom tom širem kontekstu sa Australijom i tako dalje. Tako da čini se da pokušava da se uspostavi neki pandam, ova zapadna strana pokušava da uspostavi pandam pre svega Kini ili Kini i Rusi, ako gledamo i to kao, mada ja uvek volim da napomenem to, laičko posmatranje možda kao Kina i Rusija sad predvode neki novi svet. Kad pogledaš dokumenta koja su skoro procurela ruska o scenarijima upotrebe nuklearnog naoružanja, vidiš da je jedno upravo protiv Kine u slučaju. Dakle, da nije da to, ja pominjao sam ja to nekoliko puta, sećam se jednom prilikom, ja sam svojevremeno imenovao tog čoveka, ali sad ga neću imenovati, prosto ne znam, možda nisam ni tad trebao da ga imenujem, načelnik Ruske diplomatske akademije pri Ministarstvu spoljnih poslova Ruske federacije. Ja sam u jednom razgovoru pitao, bio je neki skup i tako dalje, na marginama skupa smo, od njemu bilo interesantno, pošto sam bio najmlađi tamo, a pričao sam i na ruskom i na engleskom, pa mu je bilo interesantno da me upozna. Ko si ti, pa da. I ja sam ga pitao za taj, kako oni prosto gledaju na Kinu i tako dalje. Čini mi se da sam to i ovde možda pominjao. Kaže, Vlado, kaže, ja sam učio, a tako i mi sada učimo naše mlađe kolege, da nikada ne smeju da izgube iz vida, da uvek moraju biti svesni da imaju, kaže, na svojim južnim granicama imaju sa jedne strane 1,5 milijardu stanovnika druge države, a sa ove strane, kaže, nepregledna, nenaseljena polja Sibira. Tako da, kažem, Mandžurija i dole. Tako je. Sad, ja imam jedno razmišljanje koje, to je samo sad, onako kad bi filozofirali, pa išli u neke hipoteze izvlačili. Prvo, ja sam apsolutno bliže, tu sad, da li će u Evropi dođe do globalnog sukoba i rata i tako dalje, misleći da se proširi van Ukrajine i svega ostalog, ja i dalje sam bliže toj tezi da će pravi veliki sukob, sukob velikih razmera biti na prostoru Indo-Pacifika, i niko ne može da me ubedi u suprotno. Dakle, ako dođe do toga, bit će tamo, u Evropi bit će sukob i sad tu, i da li će se proširiti i ovako i onako, ali sukob ozbiljnih razmera mislim da prostor Indo-Pacifika očekuje. Imam nekoliko razloga zašto to mogu da branim tu tezu, i to možda bude jedna posebna emisija, i mislim da se to približava brže nego što iko može da zamisli. Jedino što možda koči je to pitanje uzajamne povezanosti, pre svega u pogledu ekonomije, i to je malo onako situacija koja čini mi se da utiče na to, ali kada pogledaš koliko značajna tačka na svetu, koliko interes se različitih ukršta, prosto činjenica je da zapravo sve ukazuje da će do toga doći tamo, i čini mi se kako stvari stoje, i to je neka teza, kaže, ne mora uopšte da bude tačno, ja prosto ne smatram da to je sad 100% tačno, ali čini mi se da bi u nekoj konačnici svih konačnica pre moglo da dođe do toga da Moskva i Vašington sednu zajedno za sto i da pronađu zajednički jezik, tako je,
nego što je to slučaj između Pekinga i Vašingtona. To je, tako da vidjet ćemo šta, mislim, ja bih volio da za ovih naših nekih generacija ne svedočimo o tome, ali vidjet ćemo šta će biti, kažem, Indo-Pacifik takav kakav jeste i sve ovo što si ti zapravo pokrenuo priču sa Tajvanom. Na izgled bezazleno. Na izgled bezazleno, pa evo, pomenuo sam ti neke stvari, ti tamo zapravo nemaš, kad pominjemo Filipine, sad ne prolaze, ali da ne pojedem emisiju, problem Filipine, Kine i Filipina u južnom Kineskom moru oko tih koralnih ostrva ili veštačkih ostrva. Tako je, pa to je to, jeste. Nasipa. Pa oni dođu, pazi, imaš neki koralni greber, ti kažeš, ok, taman, ovo je sad moje, sad ću još malo tu da betoniram, asfaltiram i napravim nosač aviona. Vidi, to mi je taman, jeste da se ne kreće, ali tu imam sve što mi treba. Postavim i raketne sisteme i radarske položaje i, što ti kažeš, i pistu i sve to. E sad, taj spor je kulminirao negdje 2013. su oni završili pred arbitražnim stalnim sudom u Hagu. Sud je 2016. doneo odluku u korist Filipina. Kinezi su očekivano odbacili. Ne priznaju. Međutim, ali vidi sad, interesantno je, u principu nisu Kinezi preduzimali neke, rekao bih, konkretne i drastičnije mere protiv same odluke stalnog suda, ali jesu imali te neke sporadične incidente i nastavili da grade te svoje baze na tim koralnim ostrovima, odnosno veštačkim ostrovima koje oni percipiraju kao svoja. Bile su oni neke pomalo i komične scene. Sjetit ćeš se kad se, recimo, susretne kineski, recimo, neki brod, recimo, za logistiku ili obalske straže, na primjer, i ovamo neko plovilo, na primjer, Filipina, da li isto, za obalsku stražu ili za logistiku, nije ni bitno, i onda nije bilo otvaranja vatre, ali gađaju se onim vodenim topovima. Pa je onda to... E sad, namazani su i Filipinci. Pošto su oni ukapirali šta je fora, oni sad na tim brodovima idu sa snimateljima. I onda oni lepo dođu, odmah snimaju i onda oni sad pokazuju, evo, Kinezi agresivni, ovakvi, onakvi. Tako on da, je mamicu, nežu, oni izlepe se lepo da, gore. Da, pa to ti je to. Tako da, šao na stranu, ali zaista je to tako i ti sad kad pogledaš, kada ga kucaš, kada tražiš, znaš, mislim, svak koristi marketinjski ono što njemu odgovara. Tako da, eto, bilo je, pa bio onaj najdrastičniji slučaj je bio onaj sudar dva plovila. Mislim, baš da je u pitanju bio brod kineske obalske straže i neki, da li brod za logistiku ili šta je Filipina, to je, nego 23. oktobra 23. po tome sam ga pamtio, s tim interesantno je bilo, prošle godine. Tako da, prosto, tenzije postoji i ti onda kad pogledaš zapravo, nije bez razloga i taj prvi lanac takav kakav jest, njegova ideja zapravo je bila da se spreče ekspanzija tadašnjih komunističkih zemalja, odnosno Sovjetskog saveza i Kine, jel, na ostatak sveta, što bi se reklo u tom... Da im se spreče izlaz na more. Da im se kontroliše, vajde, kažemo, pristup moru. I ti sad kad pogledaš zapravo, znači, od samog početka gore, od Kurila, ovamo do Južnog Kineskog mora, ti svuda imaš nerešene teritorijalne sporove, znači ti imaš sporove između Kineza i Vijetnama, imaš sporove između Kineza i Filipinaca, problemi i Brunei dole imaju, i Malezija, i svi živi imaju tu probleme, onda imaš nerešeno pitanje Tajvana, onda pomenuta se kako ostrva između Japana i Kine, pa onda gore, jel tako, Kurilska ostrva, Japan i Rusija, i nestabilno Korejsko poluostrovo koje je vazda nestabilno, tako da onako vrlo, vrlo užareno, a eto, samo dva podatka koje sam ti dao, to je prvi da je trećina svjetske trgovine prolazi kroz taj uzani pojas i sa druge strane, dakle, da su ogromne količine, pretpostavlja se, dakle, nafte i prirodnog gasa, da taj potencijal u resursima leže tu, tako da tek će biti vruće u umor. Ja ću samo još da dodam na ove vrhunske činjenice što si ti nabrojao jednu skoriju vez što, ajde, gledaoci koji prate oblast veštačke inteligencije će sigurno prepoznati, to je sad su ovi povici, bukvalno javna licitacija, javni povici da se prikuplju neki trilioni para, trilioni američkih dolara da se, pazi sad, proizvodnja poluprovodnika prebaci u SAD. Tako je. A znamo da je Tajvan najveći svetski proizvođač poluprovodnika. Pa znaš, pitanje... Mislim da je oko 30% svetske proizvodnje, može čak nešto i više, da na Tajvanu se proizvodnje. Pa jeste, ali vidi ovako, sad kad smo kod toga, znači očigledno se nešto kuva, ide u prilog onoj moje tezi. Jel ne zaboravi, ja ću napraviti korak ili dva unazad. Prva moja reakcija da će doći do sukoba između Rusije i Ukrajine je bila... još pre 2000, recimo tamo negde možda 20, ne, pro 21. 20, 21.
kad je počela Sberbanka da se izvlači sa evropskog tržišta. Dobro. I počeli su da zatvaraju, oni su i ovdje prodali svoje poslovanje jednoj našoj banci, ajde da ne reklamiramo sada i tako dalje. I ja sedim sad u nekom društvu i kažem tu, reko, ljudi, Rusi se povlače iz Europe, za nešto se spremaju. Aj, kaže ti s tvojim teorijama. Mm. Ne znam ja da su teorije... Ali znam kad biznis izlazi da nije kad dobro. Kad biznis, kad se lova diže i vraća u maticu, nešto nije dobro. Dobro, kasnije posle desilo se šta se desilo i svakom je bilo jasno. Ja sam od oktobra zagovarao 2021. da je evidentno da će do napada doći. Mnogi su to tada osporavali. Na kraju do napada doći. Međutim, isto tako i ovo je interesantna stvar. Dakle, ideja da se proizvodnja poluprovodnika odnosno da se sad preusmeri na Ameriku, da se obezbedi. I sa druge strane, ovo što Filipini rade, ovo je jedna recimo od baza koja je sada aktualna, koja se ovih dana često pominje po medijima pred dan, dva ili tri, zavisi kad će ovo biti emitovano, pet, nije bitno, za tu novu bazu koju Sjedinjene Američke, tu što smo rekli civilnu, jel tako, pomorsku bazu, koju Sjedinjene Američke države ulažu određena sredstva, zapravo njihova suština je da se, kako iz Manile kažu, da se omogući prihvat izbjeglica sa Tajvana i onda je to mene malo zaintrigiralo, pa čekaj, koliko Filipinaca prosto ima na Tajvanu? Tajvan je zemlja recimo nekih 23 miliona recimo stanovnika i onda vidiš da je zapravo negde oko 160-180 hiljada Filipinaca živi na Tajvanu. Tako da čim oni grade tu, to su najsevernija gore ostrva isturena ka Tajvanu. Pazi, to je udaljenost nekih, ti si malo prepominjao, u miljama, to je nešto malo preko... Da, desetak kilometara. Ne, to je ovamo, kad si ti pričao sa kilometara, ovo je negdje, pa recimo nekih 120 milja, otprilike je to, ili prevedeno, zavisi sad u tom lancu ostrva, ali recimo nekih 150-180 kilometara kažem, tih najsevernijih ostrva Filipina do Tajvana, tako da, znaš, imaju i oni, očigledno, kažem, eto, i to govori u prilog tezi da, jer na kraju svih krajeva, informacije koje su dali predstavnici obaveštene zajednice Sjedinjenih Američkih Država, sad koliko su tačne ili nisu, ne ulazim u to, ali govore da se napad Kine na Tajvan očekuje do 2027. Sad vidi, može biti, a ne mora da znači, da, što bi se reklo, ali sad kad sve to staviš na papir i vidiš šta se i kako sprema i razrađuje i tako dalje, onda imaju ovi obavezu da brane, svašta tu nešto može da se povuče, ali eto, kažem, to su samo scenariji. Pa... Da, scenariji od kojih glava možete zaboljeli, bukvalno. I, ali vidi, zavisi, ako voliš jednu ili drugu stranu, onda te glava ne boli, kažem, ma, ovi će to da sredi za dva dana i onda te glava ne boli, ako pokušaš da raščivijaš sve, onda možete boli glava. Ja sam mislio da sad u nastavku epizode malo popričamo o različitim vrstama dronova. Dobro. Popularni su i na moru i u vazduhu. U vazduhu već godinama unazad. Ali ajde, pošto ja sam pripremio tu par nekih zanimljivih novosti kako iz rusko-ukrajinskog sukoba, tako i ovako generalno, imamo neke novosti iz Grčke, ne toliko značajne. Imamo, ajde, možemo posle pomenuti i Pinkov istraživački razvojni centar je izašao sad sa promocijom jednog novog, novog drona Kamikaze. Ali bih pre svega toga hteo tebe da pitam, imali smo, ajde ja ću reći u proteklih nekoliko meseci, nisam sad pohvatao sve datume, ali imali smo nekoliko onako, mislim da je ružno reći filmskih, ali izuzetno koji pridev da upotrebim da bude prikladan, značajnih, hajde, sad ne radi mi malo mozak, značajnih snimaka iz upotrebe ovih pomorskih ukrajinskih dronova kojima su potopili neke značajne brodove crnomorske flote. Nekoliko njih oštetili. Ja bih rekao Magura V5. Tako je, pa Magura V5, da, se pomenuje najčešće. Da, bi mogu nešto malo više da nam kažeš o tom konceptu? Pošto ljudi, uglavnom kad kažeš dron, on ga vezuje za vazduhoplov. Pa jeste, mi smo u jednoj od epizoda, ja sad ne znam, našto, bilo bi dobro kao pogledajte ono, znaš kako kažu, u gornjem, levom, desnom, iznad prsta, da. Mi smo u jednoj od epizoda pričali o dronovima i tad smo pominjali da imamo ove kopnenog baziranja, vazduhoplovne i ove pomorske. Površinski i podvodni. Tako. Magura jeste, ta V5-ica koja se najčešće pominje, jeste jedan od možda i u ovom trenutku čini se najdelotvornijih ukrajinskih dronova, zadaje ozbiljne probleme crnomorskoj floti i u prilog tome opet govori činjenica da prvo da im je
dosta plovila ili potopljeno ili, ili oštećeno, a drugo govori znači činjenica da su oni morali u Novorosijsk i dalje, dakle da izmestili duboko u Azovsko more, jel tako, da izmeste plovila Crnomorske flote da bi prosto nešto ostalo i prekostalo, što bi se reklo. I Ukrajinci su tu, možda se to sviđati nekom ili ne, ali Ukrajinci su tu odradili jedan sjajan posao, jer su sad sebi otvorili Crno more za trgovinu. Bilo je blokirano, a onda su oni odradili to što su imali da odrade. Znači, i sad, padu cene kod nas. Ne znam, kod nas. Kaže, rat u Ukrajini poskupeo parking. Što je poskupeo parking? Pa kaže, zbog rata u Ukrajini. Pa druže, ne raste parking u Ukrajini, pa se transportuje u Beograd. Da se, ali dobro, nije ni bitno. Tako da što se tiče cena, kod nas postoji jedno staro, dobro i provereno pravilo, nikad ništa ne može da pojeftini, ne, može samo da poskupi. Tako da tu smo gde smo. Radite više. Tako da, Boga mi, da se ali vratimo, dobro, da se vratimo, guru, da. Nemoj da otići ćemo u nekom drugom smeru, ali dobro. Bilo kako bilo, dakle, Maguri jeste jedan od projekata, drugi projekat, ne bih čak ni davao neko konkretno ime, vraću se na tehniku, ne odnosno na podatke, neću da izgubim iz vida, ali samo bih da neke stvari demistifikujem, ne mora nužno to da bude ni neko sada science fiction, ili tako, neko plovilo, ne znam, pa ćemo da ga zovemo ovako ili onako, V8, V5 ili šta već, nemam pojma, nego prosto uzmeš samo jedan čamac koji ćeš tako je na daljinsko upravljanje, ajde to tako da nazovemo, napuniš ga eksplozivom i pošalješ ga i on radi svoj posao. Kad jedan ili dva za mornaricu to ne bude problem, uspeju oni to da eliminišu kada primeti i tako dalje, međutim ako ih pošalješ više ili ako pošalješ nešto i u vazduhu i opteretiš i prezasitiš radarsku sliku i sve ostalo i još ako sonar i sve ono što ima nije baš ni u najboljem stanju, onda zna da bude problem. Konkretno što se tiče objekta, odnosno plovila koje si ti pomenuo, Magura V5, pa suštinski vidi, dakle, ajde približimo to gledalcima. Jedan manji, uslovno rečeno, čamčić. Čamčić, da, tako da, je. Da. Kompozit i aluminijum, dakle, laki materijali koji imaju zapravo neke sposobnosti i zbog svog oblika, ali i zbog kompozita koji se koriste, neke stealth karakteristike. Nisu u potpunosti stealth, ali imaju, da kažemo, neke stealth karakteristike. Pre svega, taj malo je teže uočen radar, smanjen radarski odraz, tako je, jeste. Dužina negde oko 5,5 metara. Što, dakle, nije dobro. On, nije to mali čamčić, prilično, ili tako, međutim, širina je nekih metar i po, pa dobro, i to znači, ajde može zato. Može da manevriš, ja sam po njim ima izuzetno, video. Bravo, izuzetno velike manevarske sposobnosti, veliku agilnost sa tog aspekta posmatrano, i ono što je meni posebno interesantno kada govorimo o plovilima, ja uvek posebno aspekt usmojenu jednost, a to je ta njegova, ajde, usmojena silueta, znaš, kod tenkova ili nekih vozila kad priča, ovdje je to negde pola metra. Da, nizak profil baš. Nizak profil, dakle, samo pola metra, ja kažem, znaš, kad su ti tu talasi levo desno, pa nije to, i vizualno ti je malo, pogotovo što je on u boji talasa, što bi se reklo, pa ti onda malo teško i vizualno to da učiš na vreme. Sistem vrlo prost i jednostavan za kucavanjem i to je to. Još uvek nema preciznih podataka koliko eksploziva nosi sa sobom, tako da ja taj podatak neću sada iznositi, da prosto ne bih spekulisao i da, znaš, nosi ovoliko ili ne, jer negde pišu različiti podaci i negde prosto piše da se zaista stvarni podaci, ja držim do toga, su nepoznanica, prosto zna ih proizvođač. Ukrajinski projekat je u pitanju, dakle, ukrajinski proizvod kompletno. Ono što je interesantno jeste, recimo, njegova brzina. Kad si pomenuo te manevarske karakteristike, nekada, kažemo, standardna brzina plovidbe je oko 40 do 45 km na čas, prevedeno da ne govorimo sad o čvorovima, dakle, prevešćemo prosto zbog gledalca da je bilo razumljivije. Međutim, maksimalna brzina je preko 70, često ćeš naći podatak da je to 77 km na čas. Opet kažem, znam da se pominje u čvorovima, ali nećemo u čvorovima zbog većine gledalca. Da. Tako je. Tako da, to su neke osnovne karakteristike Maguste, odnosno ovog ukrajinskog plovila, bože, pobegao mi je na helikopter, ali nije ni bitno, pričat ćemo nekad i o Magusti, nije sporno, nego da ne mešam sad, da ne mešam to, nije ukrajinski proizvod, što bi se reklo, a još manje da je besposan, odnosno daljinski pilotiran vazduhoplov ili besposani helikopter. Dakle, bilo kako bilo, Magura V5 je to što jeste po tim karakteristikama. Koliko je trebalo Ukrajincima to da razviju, rekao bih da je rat u Ukrajini znatno ubrzao. Da, da. On je predstavljen prvi put, Magura, mislim da je predstavljena prvi put na IDEX-u prošle godine zvanično, dakle 23.
ti kada pogledaš od prošle godine do sad, znači za nekih 69 mjeseci, oni su već uspjeli da ostvare određene rezultate na moru, tako da, kažem, ako uzmeš da je još neki period protekao pripreme i svega ostalog, onda je jasno da su uspjeli, kažem, za kratko vrijeme da naprave neki pomak. I pošto pričaš uopšte o dronovima i prosto daljinski pilotirani vazduhoplovima u tom pogledu, ja ću dati jedan podatak koji sam ja negdje onako u nekoj analizi koju sam radio za sebe po pitanju vojne industrije našao, da su pre početka rata u Ukrajini Ukrajinci imali samo 7 kompanija koje se bave proizvodnjom dronova, bespilotnih letelica i tako dalje, a da ih sada imaju oko 80. Tako da je to... Još i volonteri koji u garažama prave. Tako je, bilo je onih i onih kartonskih varijanti, ali vidi, stvar je vrlo prosta. Ti na komercijalni dron, prosto ako on samo ima nosivost, može da ponese, što bi se rekao, korisni teret, ti mu nađi koja protivoklopna ovakva ili onakva ili nešto sa modifikovanim upaljačem, prikači, pošalji ga, on će da odradi posao. Ako ne, vidi, jeftin ti je, poslaćeš drugi. Tako da, čini mi se da Ukrajinci sada idu u tom nekom segmentu unapređenja sposobnosti kada su u pitanju upravo i ovi first point, što bi se rekao, odnosno FPV prevedeno na tu vrstu, tu kategoriju dronova ili loitering municije generalno. Pojavljaju se različiti podaci, ja opet kažem, vidi, ratno stanje, nijedan podatak nije precizan i tačan, ja ne mogu da stanem iza njih, ali pojavljaju se podaci koji kažu da Ukrajinci već sad došli do toga da mesečno mogu da proizvedu između 50 i 80 hiljada, dakle, celokupan, mislim, sektor. A mi ciljemo 5. Između 50 i 80 hiljada dronova. Iako sa druge strane ima i članaka koji se mogu pronaći, odnosno nekih autora sa zapada, analitičara koji tvrde da sada Ukrajinci imaju sposobnosti da proizvedu preko 100.000 mesečno. Ja sumnjam, mislim, ne deluje mi kao realna, ali činjenica je da svakako mogu mnogo da proizvedu, jer i sam si rekao, vrlo je, dakle, što u toj kućnoj radinosti, što bi se reklo u garažama, što inače sama proizvodnja i proizvodni proces je, da kažemo, relativno jednostavan i lak, posebno ako imaš obezbeđene komponente, onda samo to sastavi, sklopiš i tjera i dalje, i za sad prosto oni ostvaraju rezultate, a čini mi se da je i sam Zalužni, doskorašnji komandant oružanih snaga, odnosno načelnik generalnog štaba oružanih snaga Ukrajine, rekao da je najznačajnija tačka u toj njihovoj budućoj strategiji u ratu je zapravo na dronovima, na loitering municiji, dakle na tim daljinskim pilotima i vazduhoplovima, i čini mi se da je to jedna od retkih stvari koju je zvanično, dakle govorimo o zvaničnim izjavama, zadržao i sirski aktualni komandant ukrajinskih oružanih snaga, tako da ideja je neka da se nedostaci u odnosu ljudstva, recimo, ili neke tehnike u smislu artiljerije ili tenkovi i tako dalje, nadomeste upotrebom dronova. Da li će to dati rezultate na terenu ili ne, ostaje da se vidi, ali činjenica, evo, ti si pomenuo neka plovila, da je crnomorska flota iz te perspektive pogođena, da ne može više da se računa na ono što je, na onaj potencijal na koji je mogao da se računa. Sa druge strane, vidjet ćemo kako će to na samom bojnom polju da se odrazi, a ono što je de facto svima jasno kada sad posmatraš situaciju na bojištu jeste da upotreba upravo ovih tipova vazduhoplova, odnosno daljinskih pilotiranih vazduhoplova ili dronova i bespilotnih letelica generalno, jeste ta ideja Ukrajinaca da se na strateškoj dubini nanesu udari Ruskoj federaciji i oto da se sada vrlo taktički biraju. Znači, sad kad analiziraš i posmataš, mislim, ovdje malo, znaš, površno kaže, ne znam, pa 30, pa, pazi, potpuno nebitno koliko su oni, nego samo gledaj šta su gađali. Da, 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 da. Fabrike za preradu gore, odnosno nafte, naftnih derivata i tako dalje, skladišta nafte, benzina i svih maziva i svega ostalo. Samo logistika. Remontni zavodi, centri teške metalurgije, skladište naoružanja i vojne opreme, dakle, aerodromi. Ide se na te, da kažemo, strateški važne i značajne tačke u dubini teritorije, pazi, Boga mi, gore od Sankt Peterburga, pa dole do samog juga, do Rostova na Donu i dalje u dubinu ruske teritorije, tako da vidjet ćemo kako će se ta njihova ideja odraziti
kasnije tokom sukoba, ali svakako je ovo pitanje tvoje jedno od vrlo značajnih i sve više uzima primat, rekao bih. Ovo kad si pomenuo, ajde, dotakli smo se FPV dronova, naravno, i posebno ovog ometanja, odnosno protiv dejstva. Odlično se to nadovezuje sada na par ovih vesti koje sam odobro. Mislim da će gledovacima biti interesantno. Ajde, ti FPV drone bukvalno sad doživjeli ludačku popularnost iz prostog razloga. FPV, to je ono što si lepo malo pre rekao, first person view, pogled iz prvog lica. Dakle, operator, kako god ga nazvali, stavlja specijalne naočare, može da ih stavi na glavu, na šlem, na kacigu, kako god, vrlo jednostavne su za montiranje i bukvalno mu se ponavlja slika kamere koju dron vidi i samim tim to su manji dronovi sa ludačkim manevarskim sposobnostima. Gledalci, na primjer, koji su u izradi spotova u videomontaži sigurno su primetili one lude snimke, to su upravo ti FPV dronovi, dakle operator. Aha. I ono što je interesantno, mogu se daš ne biti, ali ono što je interesantno jeste da sliku koju oni dobijaju na tim naočarima ili na viziru, nebitno je, zavisi od konstrukcije, je slika u, što bi mladi rekli, real time. U realnom vremenu. I to im je ogroman značaj za izviđanje, za optoelektronsko izviđanje, kako god. Veoma su brzi, mali su dimenzije, ono što je vrhunska karakteristika, jeftini su. Jeftini, dakle, ti imaš sada komercijalni dron koji možeš da preradiš za borbenu upotrebu, odnosno možeš sam komercijalni dron da upotrebiš, na primjer, za izviđanje. Ova G-familija je masovno se koristi. Tako je. I sad ću ti reći jednu zanimljivu stvar. Dakle, sve više slušamo i zbog nabavki za naš sistem odbrane, sve više slušamo o tom elektronskom i protivelektronskom ratovanju i jasno je bukvalno što se kaže, svaki kanal, svaka komunikacija može da se ometa, odnosno i protiv tog ometanja postoji protivmera. I to je ono što mi se dopada u literaturi kada čitam da je to elektronsko ratovanje u stvari igra mačke i miše. Ko kome doskoči, ko, ne znam, odabere kanal frekvenciju koja nije u tom momentu pokrivena, pa se povuče i tako dalje. Ali interesantna je bila vest s početka marta, naime, jedan kineski komercijalni dron sa ruske strane je, sad ću ja ovde gledaocima reći, dakle, upotrebljen u originalnom tekstu downed, kao down od glagola do ono, prizemljiti kako god. Dobro. Sad to možda znači da li je oboren, da li je pao, uglavnom završio je na zemlji. Spušten, što bi se reklo. I po fotografijama onako bio je u relativno očuvanom stanju. Dobro. Ne znam da li je bio radon, ali moglo da se raspozna sve na njemu. I ukrajinska strana, dakle ti ljudi koji su ga pronašli na terenu, čak je on dospeo do nekih blogera pa je tako postavljen i na internet, bili su u čudu, neko polusferično jaje, plastično od kompozitnih nekih materijala, polutransparentno sa navojem, kako god želiš, kalemom, kotorom, kako god želiš, optičkog kabla. Optički kabel dužine 10.800 metara. 10.813, znači zapamtio sam bukvalno. Znači bezmalo 11 kilometara. 11 kilometara. Dakle, taj kabel se odmotavao kako je dron leteo. I da gledaocima čisto bude jasno, znači ti bukvalno imaš, doslovno imaš fizičku vezu između drona i operatora. Kao kod naše maljutke. Tako, kako ili naše maljutke. Da, pa postoji dobro dosta ovaj tipa. Stariji sistemi su svi žično vođeni u tom segmentu protiv oklopne borbe. Sad malo, što bi se reklo, skačemo sa teme na temu, ali je zapravo suština ta. Pa i kod projekta našeg Alasa, recimo, naročito kod onih prvih verzija ideja, ja se sjećam, jedno sam učestvovao u nekoj, ovako, privatno internoj nekoj diskusiji, pa kad se pojavila ta ideja, kaže idemo na 50 km, kažem kako će da ga vodi, kaže što brdi, kako imamo iskustva, mislim nisam pričao s ljudima iz struke nego bako, kaže kako i ovo sve vodimo, doseže, druže, reku koliki namotaj treba ili kalem da bude za 50 km. Šao na stranu, naravno nije Alas nikad nije zaživao na 50 km, ali dobro, ali svakako je interesantno. Ja nisam, prvo ja se ne sećam da li sam uopšte čuo u tom domenu ratne tehnike vođenje optičkim kablom na tim daljinama, sigurno nisam čuo, to mi je, ovo mi je potpuno... To je negde oko 3 km ispreme, ako ne, dobro, grešim. Vraćam se na dronove, ne pričam na ovaj segment, dobro, ne, pa naravno, to kada govorimo o segmentu protiv oklopne borbe, dakle iz ovih sistema sa zemaljskih, što bi se reklo, pa da, imaš od 2, 2,5, 3, 3,5 do 4, zavisi od sistema do sistema koji su žično vođeni. Sad vidi, ti si pomenuo tu jednu stvar koja jeste činjenica.
uvek je bolje, kako bi to sad rekao, bolje je fizički voditi. Kabel. Uvek je bolje da ti imaš direktan kontakt i vezu sa objektom kojim vodiš, sa sredstvom koje vodiš, nego li da to ide putem nekog, ne znam, linka ovako ili radijom ili levo ili preko satelita, kako god, jer čim nemaš direktnu vezu, odmah postoji mogućnost za presecanje, znači za ometanje. Međutim, sa druge strane, pa postoji problem i ovde. Šta ako ti kabel bude milion jedan da, u prekidu, naš, tokom namoteja, prevoje, pa onda šta ćemo tokom vremena kada to stoji, istetne resurs, ne zaboravi, pominjali smo ovde par puta, ja sam onako vrlo oštro kritikovao maljutke, odnosno ideju da moramo da pređemo na nešto ozbiljnije i otuda sam pohvalio odluke kad se išao na kupovinu korneta ruskog, zato što su maljutke prosto počele da pokazuju jako velike probleme. Ja odem, prisustujem tim nekim gađanjima i prikazima i znaš, ja dođem u situaciju da tebi 80% ispaljenih maljutki ne dođe ne do reona 10, pa kažeš promašene, nama su operateri sjajni, momci su uvežbani, ali džaba kad ona ide iz, samo ili da ne kažem ode negde, na nije ni bitno. Mada opet sa druge strane bio je jedan slučaj baš bilo je gađanje, čini mi se da je to bilo na Pešteru, ajde sad nemojte me držati za reč, mislim nemoj ti ili gledalci, ali mislim da na Pešteru, možda nije, možda je bilo na Pasuljanama, ne mogu da se setim, gdje nije to tako bilo, je li tako, u procentu dobrom i zadovoljavajućem. Ja sam onda pričao sa nekim ljudima i oni kažu, Vlado, šta misliš? Ja kažem, sve je prošlo dobro, osim, rekao, ovoga sa maljutkama, opet su na maljutke problem. I čovjek kaže ovako, juče smo radili, imali smo 10 od 10 pogodaka. Juče kad nije bilo, je li tako? Da. Danas dešava se, prosto dobro, zakaže, pa mislim, ali generalno kažem, prosto to je sistem koji se kod nas po licencu i proizvodnji radi od 77. godine u Krušiku. Mi jeste da imamo tu napređenje 2T5 sa tandem kumulativnom bojevom glavom na 5 km sa povećanim dometom, ali opet treba ti nešto zbiljnije imala. Ali da ne skrećem sad u tu temu, da kažem, dobar je kabel ako neko ima eto ideju da na namotaj, što bi se reklo, na kalem ide, ali opet kažem, nije ti ni to 100% rešenje. Naravno, možda neće moći u tom segmentu da ga ometa, ali brate, ako ti bude ono kabel u prekidu ili nešto, prosto dešava se. Ali to ti je vrhunski primjer i x puta smo dokom ovih epizoda pominjali tako te neke inovacije koje ti naizgled deluju vrlo prosto, vrlo jednostavno, što se kaže, toliko su prosto jednostavno da ih se ne setiš. Da. Znaš, i onda vidiš koliko u stvari, nažalost, ti oružani sukobi iziskuju te improvizacije na terenu, odnosno koliko te neke proste stvari mogu i tekako da rade posao. Da. I s tim u vezi, još jedna zanimljiva vest iz Rusije, baš kad su u pitanju dronovi, čerka koncerna Kalašnjikov Zala. Dobro, mislim da znam šta ćeš da... Jeste, promovisala je sad ovaj novi, on po obliku bi trebalo da bude quadcopter, X oblika, sad zavisi kako hoćeš da ga predeš, da li kao proizvod, projekat 55, zaboravio sam koja je ruska reč, ali neka bude projekat ili proizvod 55, lakše nam je da ga tako oslovljavamo. I naravno nemamo mnogo detalja, osim jedna vizualna fotografija je izbačena, gde možda se zaključi otprilike da je quadcopter, ništa nešto pretarano specijalno, ali sad taj moment prodaje i promocije onako ključan, gde ključni ljudi tog koncerna izjavljuju kako je taj dron sada otporan na sve vrste ometanja, što naravno tek treba da se dokaže i pokaže, ali na primjer onda ti kada ti dođe neko, ti svako mora to da isprati, znaš, i da izanalizira šta si za toga krije, da pogledate neke fotografije, snimke, i onda se tu među pogotovo istraživačima i ovim specijalistima pri sistemima nekoliko teorija se razvija, pa ću sad se nadovezati na izraelsku harpiju. Prvi kažu, pa dobro, što se kaže, pođemo od pretpostavke, ako ne mogu da ga ometam, onda to znači ili ima neku revolucionarnu tehnologiju, jel te, ili veza između njega i operatora ne postoji, ili je prosto možda minimum. Znači, cela ona takozvana ODA petlja, sa dva O, tako je realizovana u praksi bez ljudskog operatora. I to je, na primjer, slučaj sa izraelskom harpijom. To je isto, dakle, vazduhoplov. Pominjali smo ga još od ranije. Dakle, da, u prvim epizodama smo tako je, tako je. Bukvalno pravo autonomno oružje u smislu, dakle, lansira se, pretražuje, lojteruje, odnosno levitira gore, što bi se reklo, pronađe metu i sama donosi odluku i napada cilj bez ljudskog
operatora. Dakle, neko pretpostavlja da je možda u pitanju autonomno oružje. Sa druge strane, ono što je još zanimljivo i što malo komplikuje celu ovu situaciju, pa možemo malo da se konsultujemo tu, što su predstavnici Zale izjavili da njihov taj projekat 55 ima mogućnost da ti streamuje u realnom vremenu Full HD video snimak. Što onda znači da postoji neka veza između operatora i drona. Znaš, što on, mislim, ajde, možda postoji autonomija, možda postoji taj neki kanal. Tako da je to onako prilično interesantno, ima tu nekoliko tih činjenica koje su onako malo sukobljene. Znaš, verovatno ima i preterivanja, ali vidjet ćemo, tek taj sistem treba da se ono, da se rasporedi trupama na terenu. I još jedna vest je interesant, kad smo već u FPV dronovima, takozvana groza, odnosno oluja. Postoji jedna starija, malo sovjetska puška, ali ne pričamo o toj grozi. Groza 04K je novi portable, vidim kako klimaš glavom da već znaš o čemu pričam, novi taj laki prenosivi sistem za protivelektronsku borbu. Ali i tu Rusi kriju informacije, tako ne je, daju tako da je. Samo je bila neka fotografija nekog crnog kućišta i to je to. Kaže, sistem funkcioniše po revolucionarnom principu. To. I tu se sve, ono, kraj citata, znaš. Ali šta možemo u ovom momentu da kažemo? Možemo da kažemo da po ovim činjenicama koje su puštene u javnost, da je izrađen u rekordnom periodu. Mislim da je rad na njemu počeo negde avgusta 2023. I zvaničnici već kažu, mislim da je kompanija Quant, ili, da, Quant, da, zapisao sam ovde, Quant, rekli su da je već raspoređivanje trupama počelo. Da, to sam vidio. Tako da vidjeti, i ono što možemo da kažemo, s obzirom da je lako prenosiv, možemo, znači, bukvalno svaki vojnik pojedina, dakle, na taktičku nivou može da ga nosi, pa ćemo vidjeti, baš je specijalizan za borbu protiv ovih FPV dronova. Tako da ja to očekujem, što se kaže, u nekom narednom periodu, da imamo i prve te neke. Verovatno koliko ove iskustva sa bojišta, dakle, iz prve ruke, što bi se rekli, utiču brzo, da prosto moraš da u trenutku da se Pročitao sam komentar, malo sam razmislio o njemu, ali opet laički. Mislim da je autor komentara, ne otprilike parafraziram, predložio da se oko brodova postavljaju neke plutajuće prepreke. To može da bude, neke mreže, bilo kakve vrste blokade. To može da bude jedno od rešenja. Delo ti ovako logično i jednostavno, mislim. To može, što da ne. Upravo to, sa tog nekog laičkog aspekta, to može da bude jedno od rešenja, ali opet pitanje manevarske karakteristike broda, pitanje šta kad su jake struje i kako bi se to kretalo i kuda i... Mislim, masa je tu nekih stvari, opet kažem, nisam pomorac, ali iz ove perspektive posmatrano otvorilo bi tu mnogo nekih, nije to samo, znaš, postavite, tebi je lako na tank da zavariš rešetku, pa vozi, brod je ipak nešto malo drugačije. Pritom vidi, ne zaboravi još jednu stvar, govorimo o platformama koje su desetine i desetine metara dugačke, da ne kažem i više od toga ako uvrstimo, recimo, nosače aviona ili tako dalje. Ali tako da sve to ima svoj. Zato sam ti rekao u jednom trenutku da ne treba izgubiti iz vida, da uvek možda se nađe neki mrtav ugao stranu, dakle može da se priđe pitanje, ali pitanje svih pitanja, da ne budem shvaćen pogrešno, mi ovde ne govorimo o konkretno plovilu, da li je to korveta, da li je to fregata, da li nego je to... Uopšteno, nego prosto uopšteno, kažem, postoji tu i desantni brodovi, kažem, i patrolni čamci i svašta nešto, tako da pitanje je prosto koji ćeš ti nosač aviona, on se štiti tako što ide sa grupom. Tako. Pa ima svašta nešto, uključujući i podmornice i svašta nešto što ga i avione u vazduhu, je li tako? Pa se on tako kreće. Ima 10 do 12 plovila, zaključno sa njim. Dakle, to je jedna ozbiljna borbena grupa na moru. E sad, naravno da nećeš svako plovilo tako da šalješ. Tako da, eto, ali dobro. Vlado, izgruo smo mi još jedno. Koje, šta smo rekli, 28. 28. jubilarna, vidimo se u ništa manje jubilarnoj. Nego 29. I kažem, eto, ideja je, nadam se da ćemo imati malo specijalniju, jer povod je takav kakav jeste. Apsolutno. Dobro je da se setimo svih onih koji su stradali tokom NATO bombardovanja, da se podsjetimo te godišnjice i da malo i pomenemo sve ono što smo pretrpjeli. Jeste. I... vidjet ćemo kako ćemo početi, ja sam imao i tu neku ideju, tako da, eto, to je to. Može, još jedna, vidimo se.